Danas je opštinski odbor Srpske napredne stranke imao priliku da ugosti gospodina Đorđa Todorovića, koji je inače moj kolega, kandidat za narodne poslanike. Imala sam prilike da već ranije sa njim sedim u skupštinskim klupama, dakle već ranije je bio narodni poslanik. On je danas i član predsjedništva Srpske napredne stranke takođe, i ono što sam želela da istaknem jeste da smo mi naravno posetili naš opštinski odbor, naše prostorije, imali smo prilike da porazgovaramo sa našim članovima, da vidimo eventualno koji su to njihovi problemi, neko nezadovoljstvo, da ih uputimo kako ćemo dalje da vodimo kampanju. U pitanju je isključivo afirmativna kampanja koju želimo da vodimo. Dakle, želimo da govorimo o tome šta je to što smo ostvarili u proteklom periodu, da predstavimo naša dela, da predstavimo rezultate, onako kako glasi i naš slogan, a to je dela govore. Dakle, na osnovu toga želili smo da definišemo, dakle, i taj smer kampanje, da prezentujemo šta je to što se može očekivati i za građane Raške, ali naravno i kada govorimo o nacionalnom nivou, šta je to što možemo da očekujemo u narednom periodu, koje su to obećanja. Suštinski mi ne dajemo lažna obećanja, dakle, sva dela koje smo ostvarili u proteklom periodu nam daju kredibilitet da možemo našim građanima da kažemo šta mogu da očekuju i da upravo to što kažemo da znaju da ćemo zapravo to i realizovati. Dakle, veoma je lako dati lažna obećanja, mnogo je teže i mnogo energije zahteva da se sva ta obećanja sprovedu u delo. Sada smo trenutno u centru Raške, dakle, gde smo organizovali zajedno sa našom brojnom omladinom, kao što možete da vidite, i štand gde delimo naravno našim građanima propagandni materijal i prosto upoznajemo se sa njihovim problemima, pokušavamo da te probleme eventualno rešimo kao kandidati trenutno za narodne poslanike, i naravno i njima želimo da prezentujemo šta je to što mogu da očekuju u nekom budućem vremenskom periodu. Mnogo sam srećan što se danas nalazim u Raški, prvi put sam ovde i mnogo mi je drago što sam ovde zajedno sa svojom koleginicom i sa velikim brojem mladih ljudi. I ovo mi je samo pokazatelj da ova energija mladih ljudi u stvari je ta koja menja naše lokalne samouprave, našu zemlju na bolje. I ovo što se dešava, generalna promjena u čitavoj Srbiji, je stvarno pokazatelj da politika Aleksandra Vučića je ta koja pruža progres i našem narodu i našoj zemlji. Iskreno smatram da ćemo, kao što smo uspeli da ostvarimo rezultate u prethodnom periodu na koje smo izuzetno ponosni, ostvariti planove koje smo zacrtali za godine pred nama i do 2025. po planu Srbija 2025. Sve ono što smo hteli i zacrtali da uradimo, ali i do kraja sledećeg mandata da prosečna plata u Srbiji bude 1000 evra, prosečna penzija 500 evra. I još jednom kažem, drago mi je što sam ovde sa mladim ljudima i iskreno verujem da ovde možemo da razmenimo naša znanje i iskustva. I drago mi je što sam u Raški i što sam čuo da ste u prethodnom periodu ostvarili rezultate na koje ste čekali dosta, dosta godina, i mislim da samo ovako treba i da nastavite dalje i da 3. aprila podržimo politiku predsednika Aleksandra Vučića, da podržimo ono što bismo svi želeli, a to je kandidaturu predsednika Vučića za predsednika naše zemlje, i da nastavimo ovim progresom, ali i da glasamo svi zajedno za listu Aleksandra Vučić, Zajedno možemo sve, jer je to lista. To je politika koja može da omogući bolju budućnost za sve nas, za mlade ljude, ali generalno za Srbiju na koju smo dugo čekali. Ono što vidimo na terenu samo je pokazatelj da smo radom uspeli da ostvarimo rezultate koje smo stvarno čekali godinama i decenijama. Pa vidite to na primjeru novootvorenog kliničkog centra u Srbiji u Beogradu, vidite to i na primjerima ulaganja u opšte bolnice, u zdravstvo, u infrastrukturu pre svega, ali i u to kako i na koji način se orijentiše budžet naše zemlje da svaki građanin, ma gde god on bio, ne samo dakle u Beogradu, već i u Raški, i u Nišu, i u Novom Sadu, i u Subotici, oseti taj boljitak i u sobstvenom džepu, i to vam govori dakle da je naš budžet dovoljno stabilan i da ga vode ljudi, dakle da ga vode ljudi koji su ozbiljni, koji su odgovorni i koji će nastaviti ovaj progres Srbije na koji smo čekali decenijama. I meni je važno da to vidim u ljudima, da to prepoznajem u energiji mladih ljudi koji to vide i koji žele da učestvuju u ovim promenama i budu deo istorije koje se piše. Tako da, što se tiče ovih izbora, očekujem da ćemo ostvariti ozbiljan uspeh, jer to je uspeh koji u stvari garantuje i uspeh Srbije. Tako da,
smatram da je Srpska napredna stranka državotvorna stranka i da ljudi to prepoznaju i da će u većem da kažem, obimu glasati za listu Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve i da ćemo nastaviti ovaj put koji smo i zacrtali.